njenu sliku i... Tu su rek! Tu su rek! Pa! Poslom dana veći, dobrodošli u moj novi video! Uskoro Duksin, jeste videli koji Duksin, ja pucam i ja! Znači Duksin na bokanu, neću vam pokazati šta ima na rukavu, šta ima ovdje. A niste zaslužili da vidite još, jebi ga, šta vam kažem. Elem, nešto me stomak muči, prdim danas ko zmaj. I naravno danas, opa, krenu teretanu, brat, jesi vidi, hvala vam što ste primetili. Al da, danas radimo reakciju na reakciju, opet, naš ono clickbait shit content, klasična priča. Da, inače bitna stavka, ono moja majica na Bagatinu Festu 28. i 29. I šalim se na ruku i će, gledajte ovo, kako idu uz roli. Ako imate rolija, šalim se na ruku i će da pucaju uz vas. Opa, šajn se roli. A da, vi, mogu vidjeti da počnem nosim kačkete koje pojim. Uskoro i šajn se kačkete, ja sam ozbiljan da razumete čovjek, biznismen. Ajde da krenemo sa klipom. Prvi je Rajke, je moguće da debil pušta kosu. Znači Rajke, aj što je kopija svih ostalih youtubera. Pomalo, naš malo Janko, malo ja, malo Čoda. I na kraju bata uzme pušta kosu kao ja. Je li moguće, je li mogu ja da uradim nešto da mi Rajke ne veri iz bulje? Je li mogu, molim. Ja bih stvarno vole, a lajke. Danas, braće moja, pravimo reakciju na Bakinu pesmu koja se... Malo mi secka ovaj video što gledate tu. Jebi ga, ono, laptop, razumeš, pun virusa, gledam porniće na njemu, isključivo povežem ga sa TV-om i bacam ga na max, razumeš, ono, HD, jebi ga. Koliko sam skapirao ove veze nešto s Arejo, nisam ispratio maksimalno priču, ali našto ga veda otpratila i on je rešio napravi pesmu, nemam. Nije mi bilo dve nedelje, jebi ga, šta se radi, obaveze, škola i tako dalje, ali ne bi... Ote, nije ga bilo dve nedelje, brate, svi se smorali, ceo YouTube se ugasio. Ona Suzan, što je vlasnik YouTube-a rekla, gasi firmu, Rajketa dve nedelje nema, bankrut YouTube, nemamo gde reklame da bacam. Iđemo se na Balkan Tube Festu, sad bit će u Beogradu 28. 29. Da, evo Rajke vam kaže kupite ono moje majice i šajim se na rukice na Balkan Tube Festu 28. 29. Jebi ga, skupon, ja ćemo i živati show, ja čekam testove, da li je riba jedna trudna, želim ga veram, ljudi. Uvijek treba koristiti kondom, razumete? Ja uvijek koristim kondom, ali ona je jedna s kojom jednom nisam i sad ja čekam rezultat. Pa izvadio sam ga, na, ma ne mogu, nerviram se. Moj život je show u svom slučaju, ajde daj. Evo, baka je, pošto je skapirao da ne može da smuva ni jednu ribu, mora da uzme da napravi baladu i brate, da je sad sve izrešava, razumete? Či uzme brate... A gledaj tricep, zato, sada tricepom baka rešava. Jesi vidio da sam krenuo trenerom? A jebo Rajketa, gasi editoru, gasi Rajketa šta priča, koga jebe? Gleo, gledaj mašinu, a? Jebo Rajketa. Moje sara, evo je, uzeo je, stavio je masku, ko je ovo, Djelić ili neko? Ko je ovo je? Moje sara, evo. Uleti ti kara! Reš! Da, on meni rekao da sam trebao da uradim ovo s klavirom i on rekao da sam ja trebao da uradim u mojoj prošloj. Da je trebalo, ljubite brat, budi malo pismeno. Dobro, brat. Nisam Milija, ali zbog tebi bi bio trener. Hvala Rajke. Ma jebem ti se! Što utišao? A on ne kapira da se njemu čuje glasno, a nama ne. Sora, joj ima veću ruku od baki i mene zajedno, znaš? Ja ne mogu veram, brate. Ako što neko pomene da Delić ima veću ruku od mene, jebat ću mati. Lik je debel, si čini da treneram, puku me kompakt, znaš, bit ću najjači. A brat je izveo u bioskop, zna kako se to radi. Prvo, znaš, ono, idu u bioskop, posle na piće, pa svašta biće, razumeš? A zna, Rajke, laće telo, moj brat! Ne, tu sam sabote kad bacam loše fore, ono, ko je on kurac? Ko je? Riba je lava, hot. Ma riba je lava hot, ali i lava je njena pesma, kapiraš? Jer sam besna. I besna je njena pesma, brate, ja sam IQ 200, dok sam pisao tekst, razumeš, bukvalno sam video da mi IQ raste. Sedim u vesa. Ovo je više nego što je Rajke zaradio za cijelu svoju karijeru na YouTube. Uuuu, shots fired, sine. O, ovde mu je ovako, znate ono kad uzmete ovako čašu, punu sperme i po faci. S ovom slikom. Znači, znate onaj fazon kad dečko kaže ribi, blokiraj ga bre, nemoj da te smara, e to je ovaj lik uradio, sram ga bilo. Razumem te bako, totalno. Ljudi, ja možete verujete da Sara nije reagovala ni na šta. Ni na jednu reakciju, ni na šta, nigde, šta, kako. Znači, ja jebeno ne mogu da verujem, brate. Fazon Delić koliki je, može da je doji, razumete? Jaaa, bukvalo, zna svojim sisama njegovim. Mogu da se upoznam s ovom mamom, stvarno. Brži, bro, moje mame. Znam da tebe, za uvijek naj. Kakav sam ja emotivat, brate? Koja riba ne bi tela se smuva sa mnom po sobi? Koja riba ne bi došla i rekla, bako, odavali me od ku... Treba bi da se ošišao, lik, stvarno, treba bi da se ošišao. Polaj sebe, nakazu mala, mršu pičku materi. Top, šta je rekao? Zna priču, brat, zna priču.
Znam priču. Zna moj brada, ja znam ču priču, razumeš? Usrao se, dolazi na BTF, sad se čepi, da ga ne bih rašrafio batina kada ga bude video. Uzem rajketa, bam, o Janka. Aj, uzem, a, uzem Janka, bam, o rajketa. Uradio baš kao neku romantičnu priču, ali jebi ga, Sarajevo ima dečak. Ma te bre, imam ja bicikl pa ga ne vozim. I šta sad? I šta sad? Ajmo dalje. Da vidimo šta je Lukso Papa rekao. 4 dana se selim za Beograd. Jo, ne, selim se za Beograd. Daj brate, gasi ovo, ja gasim kanal, ono. Ugrožava mi karijeru. Pa sad sređujem te neke stvari. Šta sređuješ? Sređujem te neke stvari. Sediš mi na kari. Ali ovo šanje se narukvica puca, bukvalno pobeda. Gledaj ovo, vrati će biti i na sajtu, baš mi se sviđaju, vrati. Misliš će biti ništa spet. Može se podešati i ono, koliki vam je zglob, tipa ako vam je ono, kao moja kita, ovoliki zglob, možete da podesite, tako da. Aj, brate, aj, aj, 9 minuta reakcija, minut i 20. Aj, razumeš mene koji ono, gledam da uvijek bude preko 10 minuta da bih izvukao reklame, da bih uzao cash, taj cash. I onda mi intro bude minut, minut i po, ali to je recimo 10% klipa. Nije moj Kenan, njemu je više od 10% klipa Kenan, ne može. Okej, ima i sad sponzore, Cineplex, toko... Koliko ručak da imam, jebote, moguće ovo, brate. A stvarno sam, brate, od jednog treninga postao najveći. Da, i on je tu spot. Čini nešto nalik onome što radio prije 2 godine. Previše je smršao, znači ne znam što je, jebote. Druže, pogledaj kolika mi je ruka, kako sam smršao, gledaj kore sam zver, gledaj, tricep, uskači u kameru. Gledaj ovo, daj mi ugao dobar, to, gledaj, brate, uoo. Kaže smrš. Mislim, ja sam smršao 10 kila, ali vraćam se, verujte. Like ako hoćete da budem najjači. Još uvijek imam krenike, vrate. 3 brata reakciju rada. Znam, serem, prošlo je 15 minuta videa, nisam ni počeo da reagujem. Ali posjeća li vas ovako on s dugom? Bukvalno! Šoko malo mršavi na njega u 2017. Jebote, vratio se 2 godine unazad. Sa izgledom. Ostaje mlad za ovaj, Bakin. To je moja tajna formula. Ti još nisi video, a... Da sam za tebe ja. Ovo je nešto potpuno, brate, potpuno drugačije od onog što sam ja zamišljao. Razumeš, ja mogu da šaltam malo rap, malo pevanje, stilove muzike, menjam ko ribe, razumeš, šalt, pljas, pljas, pljas. Znači ovo je na fazonu pjevanja. Na fazonu pjevanja, a pjeva. Ja sam prvo mislio da mi baca diss track na Saru, jo. Nisam mili, ali zbog tebe bit ću trepa. Jer ih bacio pesmu mili, mili. Sara, jo. Ovo me posjeća, brate, na... Ja pravio pjesme o Lolu. Znači ovaj fazon, ono. Tada radim ja kada mi neko banuje Jasova, brate. Jeste, taj fazon, malo pevanje, malo ovo, ono, pederlu. To je pojava me, mami. Ovo je Delić, jeli? Jedva čekam da mi budemo s... Jes! Crko je da Bog daš. Evo me kao on, brate, bolesan sam u pičku maternu. A vidim, brate, u glavu, brate moj. Izađem, sinoć i preći noć, posle 100 godina druže i razbolim se, ono, mršu pičku materinu. Sam ti ja kriv, mamu ti jebem se. Kada god te vidim sviće, ti si jedno divno biće, da li hoćeš samo divno piće, imam vremena to. A neće vinu, ono, kao poenta, nećemo na alkohol, idemo na ceđenu pomoć. Ceđene i ribe, a Luks gleda suzeli. Au, ali pazi para u pozadini. Na tebe misli svaki dan, a na storiju piše svakog dana. Ja sam car, ovo, IQ200. Brat, hoće da je smuva, da je pokaže dok je muva, da je u kešu. Imam Rolex sad. Ali je smršao, brate, nije hejt nikakav. Ja znam, baku, brate. Ja saznam za njega kad sam imao 20.000, a sa ovo ne možda imao 23.000. Jedan trekan da te predstavim, mami. Ne, seri, brate. Koja scena? Baš pažnja je detalja, znaš ono moja? Trebaju mi maramice da nos ispušam. Ispušeš ti meni kurac, sina, u sred reakciju on ide da puše nos. Ali niko nije prokomentarisao ovu scenu. Onu scenu da je špagete kao, da je kao mazi luni, znaš ono. This is the night, what a beautiful night, and we call it Bella Donna. Pomislim. Ali višto ga Delić, ovo, tako vidi i on se preceno. Na tebi. A što, Delić tu nije video i on ovako ne vidi ništa i paf, ispusti ruku na glavu. Oplekali. I uvek a ti je te. Evo ispade mu dijete, da se na Instagram pisao da je to stočale. Sviđa mi se, brate, osmisli ovo sve fino, brate. Baš mi se sviđa ideja i ovo što je ubao. Ne. Ti se meni sviđaš, a vi, lajkite ako se vama sviđa ovaj video, a ako se ne sviđa, subskrasit će potrebno što vam luka, najčešće i kurčine na makano, a mi se ne ustajit će krepu.